ti pozove policiju, ovi ovdje snimaju, da ne razumiju koji su mi kretenski, naravno. Sviđu za policiju, ne želimo što da... Šta je, pa što vas kupore? Šeci! Zove policiju. Pa se ovo sad rekao. Šta je da u vezira majci, od Elije Pikorina njih poći. Jale tehnologije. Ja trvena je sam, ne znam. Ipak je to, on je četnik. Čekaj, on je skočio u more.